Да, то Odlično. Pa moramo da se pripremamo. Da. Naša najdraža Tanja Leković sa nama. Naša Tanjušna, kuhinja zaposlene žene, nije zaposlena danas. Ne, danas. Da. Danas spremamo badnji dan. Da, da. I svi savjeti za sutrašnju trpezu, kao što smo već i rekli. E, naša Tanja sprema nešto sad slano, postno za sutra. Kako biste imali ideju, imate još vremena da skoknete do prodavnice. Ako nešto od ovoga nemate, mada, brašno, ulje, šta je ovo tu? Ovdje je kvasac. Ovo ovdje je pelat od paradajza, ovdje može znači da budu ili inćuni, kao što su ovdje, ili na primjer tunjevina, mada može, sećaš se kad smo pravili lovačku salatu, ajvar neki da se premaže i to. To je znači slana, posna, štrudla, bilo šta, ove što može da ide kao fil, a da je posno. Može neki posni pesto sos, na primjer. Što da ne? Da, ili na primjer, doda se recimo jedna 4-5 kašika šećera i postane slatka posna štrudla, opet neko punjenje, znači džem, neki mak poparen vrućom vodom i slično. Tako da, ove, onako, jedno testo koje može da doživi mnoge transformacije. Recimo. Super, znači možemo od jednog testa da napravimo i slatku i slanu varijantu. Tako je. Tanja Leković, naša. Da krenemo. E, imamo ovako, pola kvasca. Ej, ti još uvijek imaš savjet u sred srede. Imam. Kako si ti istrajna, svaka ti čast. A, pa jeste, da. Malo zašto sad ne objavljam svake srede, ali generalno pratim još uvijek ono što su malo prepokazali da izgleda onako, kada se uđe da ima neku formu. U sredini formu, onako, tako, da. Skladištenje crvenog luka je ono bilo, jel? Pa, tako nešto, valjda. Evo, nekog luka. Ponovna upotreba reciklaža papirnih kesa. Lekovite biljke, to mi je bio momčilo koji je bio i kod tebe gost. A, on je bio gost. Svašta zna. Jeste, ali on je toliko ima široko obrazovanje, neverovatno. To mi je inače i kolega, tako da. Poznajem ga, da. Poznajem ga lično i fantastično. Pišite sve strane onda, vidiš, on se time bavi, on se bavi. Pa, urednike, novinari. Da, znam, nego prosto da. Da, neverovatno. A, dobro, ajmo. E, ovako. Znači, pola kvasca razmutimo sa 250 do 300 ml kisele vode. Kisele vode? Da. Kako lepo bude testo. Vidiš ti to, eto cake. Pa da, to je znači umjesto mlijeka, umjesto bilo čega mrsnog, to stavljamo. Stavimo jednu kašičicu šećera. Mala, dakle. Da. Ko je ovo? Zašto si stavila tu sliku, Tamara? To je moja mama. To ti je mama. Jeste. Eto, vidiš. Da, to je bio moj rođendan i ovo je moja mama. Mlada ti mama, mislim. Jeste. Ali inače, vidiš kako je doterano sređeno, ove u kolicima. I vidi, molim te. Da, uvek je našminkana, doterana. Sređena, bravo. Mesi, kuva, sve za sebe, znači fantastična. Stvarno energija koja ruši prosto. Bravo, i ništa je to, ne smeta. I vozi auto. Vozi auto, sve, da. Zaista je za primjer. Baš je za primjer, eto. Neko bi kukao. Ustane, onako, uvijek mora da bude tašne cipele iste boje, našminkana, doterana, mene grdi kad se ne našminkam, frizura to onako, znaš, to naučari, mobilni telefon, ide ima neki električni skuter, vozi i kuca poruke. To je volja, bravo. To je volja, da. Bravo, da. Eto, inspiracije za sve nas koji nekad gunđemo, pa smo umorni, pa ovako, pa onako. Upravo tako. Normalno da smo umorni, ali da gunđemo previše, onda odo smo. Pa to. A, da. E, znaš šta, ovdje treba sad ovo da, dok smo mi pričale, to se razmutilo i treba malo da, znaš onako, da zapeni, da proradi prosto kvasac. Da. E, spremili smo pola kilograma brašna, 1,5 kašičicu soli. To ćemo malo ovako da izmešamo. Dodat ćemo 70 ml ulja. 70, dobro. Tako je. I dodat ćemo ovaj kvasac koji treba, znači, onako da zapeni, ali ja znam da je svež, tako da nema potrebe da čekamo. Dobro, inače bismo malo sačekali da... Jeste. I onda ćemo da umutimo glatko testo. Muti glatko testo, ja odoh da vidim što još ima kod kuhinje zaposlene žene. Ovo mi je slikala tvoja Sandra Vanglic. A jel? Da. Hej, vidiš. Ove punjene lignje. Ej, pa i punjene lignje bi mogle da budu za sutrašnji badnji dan. Posna. Može, posna je, da. Da. Eto ideje, možete da nađete isto kod Tanje. Jao, i to mi se baš jede. Mogu i to sutra da napravim za ručak. Kako podela posla, ti gledaš Instagram, ja mesim testo, jel? Pa svako nešto. Tako mi zapalo što da radim. Jadna.
ovo šta je? To su neke... rolnice, kao kanelone. Od čega su ti ove? Patlidžan. Pa i to onda može biti. Čim je puno? Meso je unutra. A ne može, dobro. Ne može. Ali može za Božić. I kako svega imaš naspremano? Ti još uvijek tražiš šta ćeš za sutra da spremiš. A ne, ja već znam. Ja ovo što smo ovdje danas, da. Imam i za slatko, sad imam i za slano i napravit ću ove punjene lignje, to mi je taman. Pa imam problem što moj muž samo meso. I onda mu je jako, najteže mi je za badnji dan šta ću da mu spremim, a da prođe bez mesa. Lignje, ništa to ne priznajem. A riba? Pa može, pojedi. Rečna ili... Morska, aj mora. Zato što ja volim više rečno, pa zato znaš. Da, da, meni. Šaran. Šaran, onda deveriku volim kad je dobro spremljena, ali to ne spremam kod kuće. A kako spremiš? Pa šarana sam u rerni, a deveriku sam jedem onako u nekim restoranima, kad onako zaseku, znaš, na primjer na pola centimetra, i onda, pošto deverika je puno kostiju, i onda kada se iseče onako tanko, onda i te kosti se onako izlome i bude fantastično, znaš. A ja ne umde spremim baš kako treba, ali ovaj, kažem, u restoranima je jedno. Ti ne umeš da spremiš. Pa nisam... Čekaj, Tamara, vrati. Ovo me je zanimalo uvek. To sam gledala na nekim sajtovima i nisam još stigla da spremim to šta je. Čekaj, malkica, ću dodam još vode. To šta je? To. E, to je poput naših boščica, a napravljeno je u nekoj modli u kojoj Kinezi prave onaj mooncake, ako znaš. I onda sam kod Kineza najobičnije kupila tu modlu, napravi se testo, onako prhko, stavi se unutra fil, običan oras. Šta ti unutra? Orasi, mleveni, belance i šećer. I onda se, znaš, napravi ovako kuglice. I stavi se tu, to je praktično presa. I samo se ovako stisne, izvuče se i bude taj oblik. Super, sviđa mi se. Mislim, potpuno jednostavno možemo to jednom da pravimo, ali samo je, znaš, problem što... Kažu mi da ima kod nas, kod Kineza. Ja sam naručila preko sajta. A, ti si bila prebi još. Dobro. Šta sad radiš? Malo sam dodala vode. Može to naravno i rukama, međutim, zgodnije je mikserom. I ostavimo ovo kapa za tuširanje čista. Kapa za tuširanje, pametna si, Tanja, uvek ima neke jednostavne savete. Pa jeste, i znaš šta, ne koriste testo tako, a vidiš što jajno ovako bude i lepo mu je toplo i tako. Sve, da. E, sada ćemo za to vreme da napravimo fil. Napravimo fil, jeste. I sad kad ćemo malo praziluka ili crnog luka. Mhm. Malo to. Jel treba da uključim neku ovu šerpicu? Bilo bi lepo, da. Ajde ovo vamo. Da, uključim šerpicicu. I maslinovog ulja, par kašika. Dobra. Ovo beše tvoje brzo. Se zagrijelo. Brzo, najbrže. Ovo. Moraš biti ekstremno brza. Evo, i ne bi Tanja bila Tanja da ne nosi svuda sa sobom svoje ove što je meni jednom dala isto, pa ih imam sada. Kako se zovu? To su one klipse za papir, ja ih zovem računovodstvene klipse jer su meni dale koleginici za računovodstvo, one time valjda neke spise. I evo, to je tako dobro. Dva čena belog luka također seckamo. Dva čena, znači može jedan do dva, ja ću staviti dva. A vidiš da ti pomažem? Sjajna si, znači ne gledaš samo društvene mreže. Imam posao najbolji na svetu. Kako mi zaberam na Instagramima tamo šta mi se jede, onda samo... Izvini. I onda pozoveš te gosti. Sjajno. Da, stvarno. Mešaj. Mešam. Pa ja sam neki organizator. Da, ne si. Tako, zamirisalo je. Stavljamo pelac. Pelac. Koliko? Otprilike jednu onu manju konzervu. I ostavimo to da se ukrčka. I ovo da beše jako. No, ječe. Dobro. Mislim, mi ćemo već ove moći da razvijemo testo, zato što sam ja dodala malo i ukrčkanog. A ovo je ukrčkano? Već je ukrčkano, da. E, tako da... Dodaješ soj biber ili računaš da u konzervi već posoljen pelac? So ne dodajem sigurno, zato što su inćuni slani. Jesu jako. Da. Biber eventualno malo možemo. Malo bibera, te ću da nađem. Nisam ga spremila. Kako je bilo za novu godinu, što si radila? Ja bila sam sa prijateljima i tako nešto, ono što kažem, mirno. Lepo. Da.
Jel imaš... Aj! Neku želju što si poželjala u 2020. Smeš da kažeš ili ne smeš, ne smeš, neću se stvariti. To da, da, da. Sve znaš. E, ajme imamo smanji, na primjer, tri. Tri, da, dobro. Da si... Ju, ali odjednom ovo. Dobro je, dobro je. Sad će onda se smiri. Hoće da pojača se ponovo? Neće. Pa neće samo tebe. Što želiš? Dobro. A malkice samo da ne bude baš, on se ugasio skoro. Okej. Okay. Krivena kamera, mislim. Okej. Okay. Da, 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 odjedno vidiš da se ugasilo kao na triko. E, malo ćemo brašna da stavimo na podlogu. Mhm. I onda ćemo lepo... Ti imaš ovu podlogu što ti ne beži onda, da, da. Pa da. I ne, kao ne lepi se, ali ne verujem ja nikome. Sad će svoju ciciju, pa će i metar ovdje da izvadi. Sad će i rekviziti. Ima metar. Neće mene više studio da zavitlava. Sad ima podlogu gdje već ima centimetra. Da. Malo brašna eventualno dodam. Da se doda. Zime je malo zagrbila puno šakom. A zašto si podelila na dva dela? Pa zato što ćemo dve rude, što bi bake rekle, dobro, da pravimo. Uh-huh. Znači, otprilike, da li smijem da kažem, 25 puta 30 otprilike. 25 i po sa 30 i po. Nije, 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 nije. E, i onda razvijamo lepo pravougaonik. Koji mora biti pravougaonik. Tako. Valjda ću ga do sutra, do badnjeg dana razvući. Što se meni tiče, on je razvijen još odavno, ali... Ako mene pitaš. Da nam bude lepo. E pa lepo se to krčka. Je, sam divno. Ja to kad krčkam, piš. Znaš šta, sada ćemo staviti ovaj hladni već. Pa ćemo za drugu da stavimo taj. Znači može bilo koji fil, viš kako lepo miriše. Miriše. E, a dobra je fora, Tanja sad nam pravi ovu posnu varijantu, ali kada prođe post, onda možete da stavite u fil, to je lepo što sam ispisala, sir, jaje, kulen, kačkavalj, dinstano mleveno meso. Sve to zajedno napraviš? Ne, ne, ne. Pa mislim, to je samo primjer. Znači može, tipa, na primjer, ja stavim kuleni sir ili može samo dinstano mleveno meso ili nešto tako. Znači, ili sir i jaja. Znači, napravi se... Kombinaciju. Tako je. Ili čak može jedna jedna, znaš, da se naprave dve različite štrudle. A može i sve. Da. Vidjet ćeš ovaj, kada budeš dobila onu već gotovu, prohlađenu, da probaš, dve su različite zapravo. Različite, dobro. Tako je. Sad namažemo, dakle, ovo što se krčka, samo malo prohlađeno. Samo jeste malo prohlađeno. E, recimo da je to to. Dobro, dobro. Inćune malo onako poslažemo, njih ne treba mnogo, iz razloga što su oni stvarno slani. Inćuni ili tuna, ako ne želite inćuni. Da. Tako? Samo moraju dobro da se procede ako je tuna iz konzerve. Tako je. Ili da, ili da bude, da, ili u onom slanom rastvoru ili nešto tako, u svakom slučaju da se ostavi u, u cediljci, da ne bi stvarno raskvasilo testo. Ili imaš neku krpu? Imam, imam. E, vidiš zašto ja retko tukam? I onda, se, da, uvije se, samo treba čvrsto uviti, koliko god je to moguće, koliko nas ovo testo koje je ipak meko, koliko nam dozvoljava. Mm-hmm. E, i znaš šta je još caka? Može, na primjer, koji ima već večeras da napravi i sutra da peče, ostavi u frižideru. A tako? Može? Da, napravljeno testo, znači ostavi se u frižideru. Dobro. I onda se sutra samo izvodi dok se zagreje rerna, to stoji na, na kuhinji, na sobnoj temperaturi. I i praktično je to ono hladno dizanje i to je fantastično zato što toliko lepo se odmori testo, toliko bude fino i onako koristi penasto. Jo? Da, znači, a to je super što. Ali ga staviš ovako sa sve kapom u frižider? Sve ovako spremim, samo pokrijem folijom. A ti ovo gotovo tako staviš? Da, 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 gotovo formirano testo. Eto, jako često radim. Naprimjer, ujutru pre posle ispečem kiflice. I samo staviš da se ispe... Znači, tako može? Ma da, samo u frižideru da stoje. Uvek sam se pitala da znaš da li to može, da... i nisam nikad nikog ni pitala, nemam pojma zašto. I evo, sad si mi otkrila da može. Evo je jedna.
Dakle, možete danas ovo fino da napravite, kao što Tanja, kao što mi sad u stvari radimo. Mislim, mi kao, a Tanja sve radi. Dobro, promešala se par puta. Kao mi u emisiji. Da, da. I onda sutra samo ispečete. Bravo, super, Tanja. Da, da, mislim, pazi, testuje meni čak i mnogo lepše, na primjer, bilo kakve kiflice, mrsne posne, bilo šta. Znači, tog tipa testuje mnogo lepše kada mi odstoji u frižideru. A reci mi, onda, pre nego što stavljaš u rernu, si rekla 10 minuta da odstoji ili više napolju ili kako? Dok se zagreje rerna. Samo toliko. Koliko je potrebno, da. Super. Tako ja isto. Ne sumnjam, ja sam... Čak ti se i Tanja nasme. Nisam ja ovog puta. Ja sam znala, ja sam to u stvari ukrala fazu od Tamara. Ti si od Tamara u stvari ukrala fazu? Da, ja sam u stvari od nje skopirala. Tamara ima tajni Instagram profil. Samo za posebne ljude gde stavlja svoje specijalitete. Jer prosto ne želi da otkrije. Da, da, ali pod pseudonimom piše. 100%. Taca kuverica. Zašto se svi smeju? Taca kuverica. Odlično. Joj, ima da ti otvorimo profil, Taca kuverica. I onda, ja, ovo ti je super, Tanja, ideja. I onda stavljamo, kada god nešto ne uspe, neke zagorele, sve te... Bravo. Bravo, to ćemo da napravimo. Izvini, Tamara, molim te. Uskoro imate priliku da vidite novu food blogerku, Taca kuverica. E, imam ja već profil jednom tako. Imaš, a? Da, već ti posao. Dobro. Što ne sada? Pa imala bi preveliki broj pratilaca. A to? Da, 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 ne može, onda banuje Instagram. E, sada. Evo i ovu ćemo, pa možemo samo malo da stavimo. Naprimjer, ko ne voli inćune ili bilo šta. Ja mnogo volim inćune, uzmem ovako i jedem. Ja? Same? Da. Meni je, obožavam ih. Ali ove, naravno, ono, slani su, pa nije baš to previše. Pa u stvari pršu tu kad jedemo, ona je tako slana. Pa da, ovo u stvari pršuta iz mora, jel da? A to, da, pršuta iz mora. Stavit ću i ovo. Evo, neka bude pola-pola. Koliko imamo dara? Da. E, sjajno. I drugu uvijemo. A za kad si stavila ovo? Pa to je moglo da bude kao isto varijanta ovaj... Lovačka salata. A lovačka, ne znam da pročitam. Ne znam ni šta smo pravile. Pa znam da smo pravile, ali sam zaboravila kako se zove, šta. Evo sad ćeš da probaš, tamo ću ti ostaviti. O, probala, ja probala. Ne, nego da ne možeš da napraviš tamo danas i za sutra da imaš štrul. Može. Neću da ću ovu tu što si napravila, da mi stoji tu frižideru i tamo nijem se. A ja to što znam da već ima gotovo, šta sad, da se ne baci, bože moj. Drugi ljudi su danas kod kuće, spremaju za sutra, a ja radim. Znaš šta, izgleda ova 2022. donela mnoge promene. E, 200 stepeni. 200 stepeni. Da, otprilike pola sata. Pola sata na 200 stepeni. Može se premazati malo ulje, mi nećemo ništa, mi ćemo onako da bude rustičnije da izgleda. I eto, to je to. I inače možete da stavite u frižider i sutra da ispečete, ako hoćete da bude fino tako lepo sveže. Ili da pravite sutra, a onda, o, tako naraste. Da. Češće da malo rasklonimo ovo. Da se vidi, tako. Sviđa vam se, sviđa? Stiglo sutra. A stiglo sutra. E, i evo vidiš kakva je ona kada... Ostane noću u frižideru. Da, kako na rupice lepo. Još se ovo baš lepo i ohladilo je sve. Ja, što je meko, ljudi. Da. Čemo da gledamo? Da probamo, da probamo. Da probamo. Pa da vidimo, da znamo da preporučujemo ljudima za sutrašnji dan, da li valja ili ne. Da, valja, da, da. Da li da prave ili ne. To. Kaže ovako... Staklenu činiju da pomerim. E, da staklenu činiju, pa kao što tako staklenu činiju da pomerim. Ovako samo vidim prstić. E, tako. A vidiš, sad vidimo samo koji je. Čiste su mi ruke. Ova je sa inćunima, a ova je sa salatom. Ne. U, Bože, šta mi je sa Andrej? Ne, ova je sa salatom, lovačkom, a ova je sa inćunima. Ma jedne, druga, dobro. Uzmiš jedno, jedno par. Jedno, jedno, ajde. Jedno, jedno. Ja ću jedno. I ja ću jedno, dva, tri. Kako je lepa, pogledajte vi ovo. Meka. Jako lepa. Kako je meka. Ti, kada si ti ovo? Od juče je stajalo. Od sinoć sam napravila, jutro sam pekla. E, ja vidiš.
pravikalo za bagi dan, a kada nije punite mesom i testo je predobro. Mm. Ja, odlično. Srećan ti bagi dan. Srećan bagi dan s svima. I Božić. Mi sve ti želim u novoj godini da ti bude lepo. Naša Tanja, kuhinja zaposlene žene.